I tako sam ti ostao bez posla i zato riješim da se odmah ponovo zaposlim. Odem u biro, pitam ima li neko kakav posla, kaže nema, jedino ako hoćeš da ideš dalje u školu pa da postaneš ono, oni ženski doktor pa da gledam dolje u... Ko neću ja to? Neću jer jedan moj jaran, on je taj doktor. I šetamo im ovako jedne prilike kraj groblja kad se on nadnese na donedan spomenik, pa okide čovjek plakat, ama ne mereš ga utješit. Šta ti je rekao bolan, ko ti je to umro? Umro, kaže, on je jedan doktor. Pa što ti plaćeš, nije ti bio toliki prijatelj. Nije, kaže, ali pogledaj šta mu je ucrtano na spomenik. Gledam ja, pa rekao srce, on je bio oni kardiolog. Jes, kaže, a šta će meni nacrtat, ja sam ginekolog. I zato ja to nisam stio, nego se zaposlim kod jednog električara. I prvo me pozvala jedna mlada gospoja da joj popravim usivač. Popravio ja, kaže ona, majstore, rekao šta je. Kad hoćete li, kaže, da vam platim ili da skinem gaće. Gledam ja u nju, mislim se, ma bolje vi meni, rekao gospoja, plate, jer ko zna hoće li meni vaše gaće biti taman. Poslije toga se zaposlim kod jednog čovjeka da čuvam ovce. I čuvao ja ovce i jedne prilike nađem neke stare novine i sjedim da čitam. I kako sam gužvao one novine, oni ovan, otac ga njegov, mislio da ga ja to izazivam. Pa se zaleti raz posred čela. Burazeru, kad sam se probudio, neš mi vjerovat, na 3 metra od mene leži ovan mrtav, ko da si ga maljem udario. Što ti je bosanska glava tvrda, to nema. Sjutri daj mi se razboli jedna koza i ja pošaljem po veterinara. Kažu, dobar veterinar, bolan, ma eto, ne mere biti bolji, zna pričat sa životinjama. Ma daj, nemoj, jes, kaže matere mi. I stvarno došao taj veterinar i krenuli mi, idemo tako, kad u mene šarov, laje, laje, pitam ja njega, reko šta kaže? Kaže da si sinoć došao pjan i da si ga šutnuo nogom, ko da nije tvoj. Oh, jesi boga mi. Idemo tako još nekoliko koraka, kad on rže. Pitam ja njega, reko, šta on kaže? Kaže, priča da si sinoć došao pjan i da ga nisi ni nahranio, ni napojio. Vidi, čuda je. Idemo tako još nekoliko koraka, kad koza, Reko, laže, doktore, matere mi, nisam je ni dofatio. Jebi ga, kojo je kriv što ne spusti rep. I batalim taj posao, odem na pijacu prodavati jaja. I jedno jutro stojim ja ovako na pijaci, a pridamnom korpa s jajima. Kad dojde jedna gospoja, koliko su vam jaja? Reko, 2 dinara komad. I sad ona uzma ona jaja, gleda ih, kucka da nisu pokvarena, vraća u korpu. Reko, gospoja, jaja su vam sva ista, a to što tražite nema u korpi. I juh, kaže, što ste vi prezobrazni. A koliko rekao ste da su jaja? Rekao sam 2 dinara komad. A dobro, kaže, zar ova vaša jaja ne bi mogla malo niže? Mogu, rekao gospoja, mogu, ali kad čučnem. Što ti je s našim narodom zajebano rad, to nema. Onda sam probao da vozim taksi. Ononi majstor zajebo. Pogrešno mi prikopšao taksimetar, pa mi kucao naopačke. Pa umjesto da meni mušterije plaćaju, ja njima morao plaćat što se sa mnom vozili. Ma mislim se, neću se više nija sa svakim zajebavat, idem ja u tu Njemačku, pa da ja zaradim para, da bar jednom živim ko čovjek. Odem na stancu, kupim kartu za voz, vratim se kući, u to pade i mrak i legnem da spavam. I sanjam ko došla mi Samantha Fox i hoće da mi da, a meni milo je, ali prije toga moram pojest govno. Vala, rekao, ako je zato hoću, šta mi fali jeboga ti, nije kamen da slomim zube. Ja stvarno malo postolim i pojedem govno. I taman se Samantha razgačila i namjestila i ja pošao da je, kad me žena budi, rekao, šta je jeb, da Bog da crkla, pa što me ne probudi dok sam govno jeo, kud me sad diraš? Hajde, kaže bolan, otići ti voz. Spremim se, pa na stancu. Pošla je žena da me isprati, ne prođe malo, a oni voz krenu. Vičem ja ženi, rekao, čuvaj djecu! Kaže, ništa te ne čujem.
čuvaj djecu! Šta kažeš? Reko, jebi se! Kaže, hoću, hoću! Eto ti bolan! To čuje, a ono što treba, jok! Pozvom u Beograd, a onda na avion i pravac Njemačka. Joj, što se avionu super vozit, jel? A kad sam inako mislio mijenjat kad stignemo u Njemačku. I čim smo stigli u tu Njemačku, ja se odmah javim u oni naš konzulat. I oni me smjestiše u jednu baraku. A ta baraka, burazeru, to ti je živi jebarnik. I muškinje i žemskinje, sve zajedno. Ja čim sam se smjestio na novo kreve, onako umoran, odmah sam i zaspao. Kad čujem, neko me budi. Poglenem kad naka ženska. Sin u meni kroz glavu rekao, i Boga mi hoće da se žega. I ona stvarno navala na me, pa to me skida, pa ljubi, pa liže, pa silazi sve niže i niže, pa uze u usta. A sve viće, što je slatko, pa što je slatko. Ama mislim se, gdje neće biti slatko, gdje neće biti slatko. Ja sam to sinoć stavljao u Fati, a Fata ima šećernu bolest. A ona navala, pa to čas gore, čas dolje. Ama mislio sam, nikad se živ neću kutarsat. Čim je svanula zora, ja noge podase, pa bjež koliko igdi mogu. Okrenem se, pogledem, kad piše Ebena Štrase. Ču jebena ulica. E, jesi joj dali pravo ime, nema šta. Idem tako dalje nizu ulicu, kad pogledam piše, kaže, ovdje ćete brzo i lako skinuti višak kilograma. Uplatim 20 maraka za 5 minuta. Uvedoše me u jednu prostoriju, a u toj prostoriji sve ogledalo do ogledala. I stojim ja tako, kad, šta će ti bit, u tu prostoriju uđe cure. Takvo puca, a mislim se neka stakla nek puca, hoće lova da, ali ne mereš ti upat pa da si Bog. A i oni sat od samu njegovog dok si udario dlan od dlan, prođe 5 minuta, ništa ja ne uradi. Izašao ja ljut, kažem onome, hoću da uplatim pol sata. Uplatim, opet uđem u onu prostoriju, e mislim se upat ću te vala sad pa da si Božija. I spremio se ja. Kad jadan ti i Bog u tu prostoriju uđe crnac, ima u njemu više od 2 metra. Gledam ja i on go, ko konj od 20 mjeseci. I kaže meni, kaže, ako te ufatim, znaći se. Ma poče ja bježat burazeru, a on se naklopi za mnom. Tamo, ovamo, drž lijevo, drž desno, ne mereš pobjeć pa da si Bog. Na koju god ja stranu, on prida me. Kud god ja, on prida me, kolikad mu je korak više od 2 metra, ama mislim se jebem ti kile da mi je živu guzicu iznijet. Znoj me ladan 6 puta oblio dok sam iščekao da prođe tih pola sata. Kad sam izašao napolje, stao na vagu, ne mogu očima vjerovat. Smršao 5 kila, ko da si stesuo s mene. Sjutri dan odem u ono jedno preduzeće, predam knjižicu, kaže dođi sutra. I kod njih dođi sutra. Dođem ja sutra kad oni švabo u jednoj ruci drži metlu i otirač, a u drugoj moju knjižicu, pa ti proberi. Šta ću jebi ga, uzmem metlu i otirač i počnem rad. A sa mnom radi oni Vebija. Ma znaš Vebija, onaj lagumaš iz Kaknja, jedan kurvar i baksus kakvog majka više neće rot. Ondok ti je bio vamo kod nas pa radio kod jednog čovjeka, a taj, kaže, čovjek imao lijepu ženu. I pođe taj gazda jedne prilike na put, a njemu kaže, pripazi, kaže, Vebija, kako će se gazdarica ponašat. I vratio se gazda s puta, zovne ga, preda se, pa kaže, kako je bilo. Volao, kaže, dobro gazda. Samo je, kaže, jedan dan dolazio neki momak i zatvorio se s gazdarcom u sobu. I onda sam ja, kaže, vidio kroz ključavnicu. Pa onda je on, kaže, prvo poljubio. Pa šta je dalje bilo? Kaže, onda je skinuo i oborio u kreve. I onda se, kaže, popeo ozgu. Pa onda sam se, kaže, i ja toliko uzbudio da sam morao ići da povalim sobaricu. Nema, volan, to ti je prezobrazno. To ti nisi vidio.
priča on, kaže, ja sam bio vamo kod nas, pa skoncam jednu curu i kaže, išli mi u kino, vrati se, ja je lijepo dopratim, doprestan, ona uđe, a ja slušam šta će ovoj mate reći. Pa kaže, šćeri, kakav je bio film? Kaže, mama, što je bio smiješan film, da me vebija nije dolje držao, bi se upšala od smijeha. Nema, bolan, to ti je prezobrazno, to ti nisi vidio. Da napravi za jebanciju, taj je uvijek bio spreman. Eto, ja sam primio prvu plaću pa kupim ženi cipele i kad smo došli u naš hotel, Vebija s naših vrata skine oni broj, a na njegovo mjesto zalijepi onu sliku s one kutije od cipela. A one švabice pomisle da je zahod, pa svaki 5 minuta upada po jedna navrata i nosi gaće u šakama. A ja i Vebija samo gledamo. Što sam se tada nagledao ženskinja u životu, tako nisam. I ja sad čim vidim zahod, to mi na um padne. Jer ja sam burazeru za zahod sudbinom vezan. Eto, prešao tolike države, stigao čak u Njemačku i opet u zahod. Tamo smo ti ja i Vebija svaki dan ribali zahode. Ujutru ribanje, napolne i uveče repriza. I tako cijelu godinu. I onda smo se rastali. Vebija i dalje ostao da riba zahode, a ja sam ošao na viši položaj. Ja sam naplaćivo nuždu. Tada mi je bilo super, dok dvoje seru, ja mogu jest. Švabo to super plaća. A nisam ti pričao kako smo se upoznali ja i Vebija. Šetam ja ovako jedne prilike kroz grad, kad prema meni ide čovjek i gura bure pre sobom. Rekao, izvini Jarane, a šta ti je u tom buretu? Ama kaže, bio sam za novu godinu kod doktora, pa mi doktor rekao da dođem kroz 6 mjeseci na kontrolu i da mu donesem mokraću. Pa ja kaže, evo, ponio. On cijelu zimu pišao u bure i mislio da to sve treba doktoru donijeti. Ama takvu budalu nikad nisi vidio. I radili smo ti ja i Vebija tako još jednu godinu, a onda došlo vrijeme da se ja vratim u moju Bosnu, mojoj kući. Ama sretnijeg dana u mom životu nije bilo. Kad sam došao u svoju Bosnu, a u njoj bili neki izbori, pa pobjedile nake stranke. Čim sam došao na vrata, viče žena, kaže, znaš li ko je kod nas pobjedio? Rekao, nemam pojma. Kaže, SDA. Rekao, jebote ja. Kaže, to kasnije nego stvarno pobjedila SDA. To kod nas, a u drugim krajevima druge stranke. I rekao, kako narod živi? Kaže, luksuzno. Kako luksuzno? Pa eto, kaže, luk jedemo, a suze nam iz očiju teku. Ali, kaže, sve bi se to izduralo, nego počeli su da diraju u našu Bosnu. Rekao, ne boj se, ženo, ne da se Bosna. Ako treba, svi ćemo stati na bedeme i reći onima koji diraju u našu Bosnu. Stanite, stanite, ne dirajte u ovu Bosnu ponosnu i prkosnu. Ne dirajte, jer branit ćemo Bosnu svi koliko nas ima. Ne dirajte. Bosna je majka, Bosancima. Slušaj ovo, burazeru, što ja volim dobru pjesmu, to nema. Al da znam ko je napisao onu pjesmu od mladosti pa do groba najljepše đačko doba, e da znam, ja bi ovim svojim rukama glavu zavrnuo. Jer meni nije bilo nikad teže koliko sam išao u školu. Još od prvog dana ja i ta moja učiteljica nismo se nikako slagali. Ona mi je stalno postavila prezobrazna pitanja, a kad odgovorim, onda me istira s časa. Eto, učili mi one pitalice i zagonetke. I pita ona mene, reci, kaže meni, šta je to? Prije upotrebe ukručen, za vrijeme upotrebe mokar, a posle upotrebe visi i kaplje. Kaže, da ti pomognem, počinje slovom K. Ja mislio i rekao, i ona me odmah istjela s časa. Samo si, kaže, prezobrazluci na pameti, sram te bilo, ko da nikad nisi vidio kišobran. Pa onda učili one epske pjesme. Kaže ona, zašto se, kaže, Jevrosima udala za Vukašina, a ne za Uroša?
Pa reko piše u pjesmi. Šta piše? Reko piše što urošu do koljena bilo, vukašinu po zemlji se vuče. Kaže, znaš li ti išta reć, a da to ne bude prezobrazno? Pa reko, znam. E, kaže, kad znaš, hajde nam otpjevaj jednu revolucionarnu pjesmu. Reko, ide ti to preko Romanije. Kaže, brže malo. Reko, trči ti to preko Romanije, preko Romanije. Pa onda ona napisala na tabli u rečencu Mujo kolje krme. Kaže, ismete, šta je Mujo u rečenci? A reko, sigurno Srbin, čijem kolje krme. Pa onda učio onu biologiju. Pita ona, kaže, ko mi zna reći u čemu je razlika između muškarca i žene? Reko, znam ja. De, kaže, reci. Reko, moj brat nosi cipele broj 43. Njegova žena nosi broj 38. I? Reko, znači, razlika je među nogama. Kaže, ti si toliko drzak i brezobrazan da ja više ne mogu razgovarati s tobom. Sutra kad pođeš u školu, nek pođe i otac s tobom. I mi stvarno sutri dan u školu i pravu zbornicu. Pita otac nju, kaže, gospoja, ja sam došao da vidim kako ovaj moj uči. Kaže ona, a Boga mi nikako. Ima sve jedince, samo jednu peticu i to iz pjevanja. Burazere, kad mi je babo zveknuo šamar, ko da me Tyson udario. Pokazat ću ja, kaže, tebi mamla za jedan tolike jedince, a ti još pjevaš. Kaže ona njemu, ja vam se, kaže, iskreno divim. Vi ste pravi majstor. Dostojevski je napisao idiota, vi ste ga napravili. Evo, kaže, sad ćete vidjeti šta vaš sin zna. I pita ona mene, resti, kaže, meni koliko je 2 puta 2? Reko, 5. Ama koliko je 2 puta 2? Pa reko, 5. Ama koliko je bolan 2 puta 2? Ama reko, 5, jebem te gluhu. I ona ošla kod direktora, došao direktor i kaže meni, ti, kaže, više nisi član ove škole. I tako sam izgubio pravo na redovno školovanje i moranem se upisati u onu večernju školu. I pošao ja u tu večernju školu, ali pošto ni u osnovnoj nisam ništa znao, to u večernjoj pogotovo pojma nemam. Oni nastavnik srpskog pita mene i kaže, Ismete, jesi li čitao Jamu od Ivana Gorana Kovačića? Ma kaki, reko, čitao, druže nastavniče, pa ja sam mu je kopao. Ama ne pitam te, kaže, to, nego koju lektiru čitaš? Reko, čitam oni Kapital od Karla Maja. Pa kaže, Kapital nije napisao Karl Maj, nego Karl Marx. Jebote, pa zato sam ja pročitao 100 lista, a nigdje nema Indijanaca. Oni nastavnik istorije pita mene, kaže, Ismete, ko su bili okupatori naše domovine? Reko, okupatori naše domovine bili su Nijemci, Talijani, Četnici, domobrani. Kaže, dobro, a ko su bile Ustaše? Reko, Ustaše su bili Amiđa Mujo, Dajđa Salko, tetak Huso. Jedan ti i bok, on odva na telefon, zovne miliciju i njih svu trojicu odvedu u zatvor. I pisao ja babu kako mi je teško učiti i on uštalu tele za vrat i pravo u Sarajevo. Strel ga ljudi pa ga pitaju, kaže, kus poveo to tele? E, kaže, nije ovo tele, ovo je mito. A tele sam poslao u školu. I dao babo direktoru tele i ja onda prvi dobio diplomu. I sad je sve u redu, samo još da babo iziđe iz zatvora. Ja sam kriv što je moj babo ošao u zatvor. Kad smo dobijali diplome, pita direktor, kaže, ima li neko od vas da su mu roditelji bili u ratu? Reko, moj babo nije bio u ratu, ali je 41. godine u naš podrum sakrio 2 saveznička oficira. I kaže, je li tvoj babo zato tražio neku nadoknadu? Moj jes, reko, on je njima naplaćivo u kiriju. Pa kaže, dobro, to je u redu, to su vaše prostorije. Nego, da li on tražio neku nadoknadu od opštine? I reko, tražio bi on, ali ne smije. Kaže, što ne smije? Ma reko, on tim oficirima još nije rekao da se rat završio. Eto ti bolan, ono što treba ja ne znam, a ono što ne treba ja odmah izglajem.